Ova uredba omogućava da dovedemo velike produkcije kod nas, da snimaju velike projekte, a veliki projekti podrazumevaju mnogo dobavljača. Oni podrazumevaju i turizam, podrazumevaju i ugostiteljstvo, podrazumevaju i dobavljače za različite stvari koje su na jednoj takvoj, na jednom takvom projektu neophodne. Vi sami znate da kakva su iskustva nekih drugih zemalja, pa čak i ovih u okruženju, samo Mađarska prihoduje oko 360 miliona evra zato što podstiče na ovaj način, na sličan način filmsku industriju. Dakle, i ono što je takođe važno napomenuti, ovo nije samo podsticaj, znači ova uredba nije samo podsticaj za strane velike produkcijske projekte, već i za domaće. Dakle, to je vrlo važno da kažemo i, dakle, ovo što mi sada radimo jeste okvir da možemo uopšte da budemo privlačni velikim produkcijskim projektima i veoma sam zadovoljan što je Privredna komora Srbije i grupacija zaista uspela da na neki način učestvuje uspešnom projektu donošenja ove uredbe i naravno vladi Srbije koja je na kraju krajeva omogućila da se ova uredba donese i da se evo pre neki dan objavi i prvi javni poziv. Mi upadamo u tu neku srednju strukturu zemalja, 20%, ali samo da kažem Portugal, jer na primer istovremeno kad i mi doneo uredbu o poreskim olakšicama, šta će ona značiti? Pa evo, kao što je rekao Marko malo pre, znači Mađarska je uspela za nekoliko godina da ima oko 360 miliona evra prihoda, Hrvatska ima 80 miliona, recimo sledeći nastavak Zvezdanih ratova će se snimati u Dubrovniku, svi znamo da je Game of Thrones, znači Igre prestola, snimano u Hrvatskoj, šta je to značilo za lokalnu privredu. Sve zemlje u okruženju već imaju ove incentive, oni se kreću oko 20%, Sad, kod nas to znači administrira Filmski centar Srbije, na sajtu Filmskog centra Srbije i privrede, Ministarstva privrede, imate znači sve uslove koji su dosta određeni, dosta strogi, dosta se kontroliše sve to, da bi se upravo izbegle bilo kakve malverzacije, tako da svako može to da konsultuje i da vidi. Postoji komisija koju čine članovi Filmskog centra Srbije, Ministarstva privrede, Ministarstva finansija, Ministarstva kulture i ona u roku od 7 dana po prijemu, da i tačno, i ona u roku od 7 dana treba da donese u stvari odluku da li je application form u redu ili nije i onda se postupa po daljoj proceduri koju možete da vidite na sajtu, znači sve je transparentno i sve može da se kontroliš u bilo kom trenutku. Poslednjih par godina, kada su mnoge zemlje i u okruženju i šire donele uredbe, mi smo prosto prestali da budemo interesantni. Na sajmovima, lokacija ili nekim drugim festivalima producenti bi prišli i pitali ne koliko šta košta u našoj zemlji, nego koliki su incentives. Mi bismo tada pokušali nešto da ih animiramo, međutim potpuno bezuspešno. Nisu hteli sa nama ni da razgovaraju. Ovo prosto nas vraća u trku. Ove poslove je teško dobiti. Sve zemlje se bore oko njih zbog toga što je ovo dobar biznis za svako od tih zemalja. Znači, pred nama je veliki rad da mi dovučemo naročito one velike koji onda se gledaju po svetu i dobra su reklama za zemlju. Za sada nam dolaze manji filmovi gde ljudi često ni ne znaju da su rađeni kod nas. Znači, ovo je samo startna pozicija i moramo jako puno da radimo da ih dovedemo. Ali postoje, onog momenta kad smo poslali informaciju o ovom, meni su se javili ljudi iz serije Marko Polo za treću sezonu, oni su je radili u Maleziji i radili su je u Mađarskoj prošle godine i dolaze 24. aprila već kod nas na izviđenje. To je projekat koji košta 130 miliona, neka dođu, neka snimaju mesec dana kod nas, tu su ozbiljne pare koje bi se ulile i to se obično snima po nekim delovima, ne centar Beograda, nego je to neka Tara ili Zlatibor, gde te pare još više znače. Mi smo uživali radeći u Srbiji. Iskreno govoreći, pre dolaska iz Los Angelesa nismo mnogo znali o vašoj filmskoj industriji. Ovde smo srećom upoznali ljude koji su nam pomogli u pravljenju filma u Beogradu i iskreno nisam znao kako će to izgledati, ali evo, završavajući sa snimanjem, sada sam presrećan kako je film ispao.
Ovde su sjajne ekipe koje rade, izuzetno su svi ljubazni, ali i vredni, i oni su svi očigledno žele da se filmska industrija ovde razvija. Bilo mi je zadovoljstvo što snimamo film ovde i imali smo zaista sjajno iskustvo, tako da želimo da se vratimo i radimo neke nove projekte u budućnosti.